Postoji jedna rečenica, ne možeš postati ako nisi, ni prestati ako jesi. Ja sam ono što jesam od kad sam se rodila, od svog domaćeg vaspitanja, od škole koje sam završila. Meni lepota, bila sam mnogo lepša od svih tih mladih devojaka koje se sad pojavljuju i koje igraju na tu kartu. Meni nikad lepota nije bila ulaznica za uspeh. Ulaznica za uspeh, kad sam se zaposlila sa 17 godina u politici kao sekretarica, pa došla do glavnog urednika najtiražnijeg časopisa u bivšoj Jugoslaviji sa 400.000 primeraka, do emisije Ljubav i moda koja traje punih 28 godina. Igrala sam na kartu pameti, što se ne bi moglo reći za današnje generacije. U ovom poslu kojim se ja bavim i koji se bavi moj drug s kojim sam puno radila i sarađivala i mogu to vreme da nazovem bilo neko vreme pošteno. Ali sad su se pojavile neke nove zvezde sa viškom silikona, a sa manjkom pameti i talenta. A ja koja se bavim televizijom i koja gledam televiziju, kad ja ne mogu da znam kako se ko zove, u ovom poslu ne možeš da budeš anoniman. A to rejtinzi, koliki je ti, evo ja dok sam dolazila kod vas, slikala sam se sa 10 mladih ljudi i sa 3 gospođe koje su, kaže, kako gledaju moju emisiju i uživaju u njoj. Meni je to, publiku ne možeš da prevariš. Prema tome, meni je publika ulica, moj bulevar Kralja Aleksandra, moja Kalenićeva pijaca. I eto, to je to za početak. Da. Deki, na početku imali smo prilog o Jelni Krleuši. Ti si puno sarađivao s njom, radili ste... Evo, upravo ova fotografija u sredini je moje delo. Pa znam, zato smo je stavili da bude to. Ona je i mala od skandala. I slatka mala, i diva, i ima brdo tih nekih epiteta koje se lepe uz nju. Sa druge strane, vi imate čak i duetsku pesmu Preživeću. Ko je zapravo Jelena, pošto mi sve ovo što sam nabrao, mi mediji je oslovljavamo te ovo, te ono. Ko je Jelena? Znaš i dugi niz godina. Ko je ona? Šta je ona? Pa, mislim da možda će biti pristrasan u cijeloj priči, jer se poznajemo stvarno mnogo, mnogo, mnogo davno i vezuju nas tolike decenije poznanstva i radili smo, da kažem, bukvalno smo negde maltene počeli zajedno, zato što naša duetska pesma Preživeću je izašla 2000. godine, a mi smo prvi put radili negde 97. godine, tako da od 97. godine pa do dan danas je prošlo mnogo godina. To je... Jelena je bukvalno kao... Ne gleda me kao klijenta, ne gleda me kao nekoga sa kim trebam da sarađujem, već je gledam kao nekoga svog, kao svoju drugaricu s kojom sam bukvalno... Bukvalno smo izgradili showbiz u nekom modernijem smislu. Postavili smo neke standarde. I potpuno je, znaš, kaže se da ono što otpevaš, da ti se to u životu i kasnije dešava. I mi smo 2000. godine otpevali Preživeću i stvarno... I preživali. I preživali smo do dan danas i nikada lepši, bolji, zgodniji i pametniji, što je retkost u ovom slučaju, što bi Ruška rekla. Previše je silikona, previše je malo pameti. Međutim, jednostavno i talenta, naravno, ali kada ona od ozgore spusti ruku na tebe i kaže ti si taj, ti si taj, pa onda se, da kažem, ne mogu da kažem, nećemo da kažem uopšte old timer, ali evergreen postaneš i ostaneš i to će tako biti do kraja.